Takmičari elite razvezali jezik o bivšoj zadrugarki. Kačavenda i Đedović je nisu štedeli. Voditeljka Maša danas je ušla u Belu kuću kako bi održala emisiju Pitanje gledaoca. Jedno od pitanja dobila je Milina Kačavenda, a bilo je vezano za Anu Ćurčić i Zvezdana Slavnića. Kako je to Ana žena? Trpela je Zvezdana, vačarila se sa njim i u zadruzi. A da ne pričamo da se nije smuvao sa Anđelom i da joj je doneo lovu kući, ostala bi sa njim, glasilo je pitanje. Ja sam bila ubeđena da je to kraj tog odnosa i to sam joj želela već dugo. Ja sam njoj postavljala to pitanje, šta ćeš ako uđeš, a on ostane sa njom? Ona je isključivala tu mogućnost, a i da je tako, rekla je da ne bi bila sa njim. Posle toga sama sebi je uskočila u stomak. Ovaj put je bilo suludo. 1000 puta sam bila uz nju kada je prešla milion stvari, rekla je Kačavenda. Da li veruješ da je on ostavio Anđelu da bi ona poklekla i ovdje se pomirila sa njim? Pitala je Maša. Automatski. Ja sam se plašila toga. Kada sam počela da dajem izjave da se neće ona pomiriti sa njim, bilo je kada je bilo očigledno da neće ostaviti Anđelu. Meni se činilo da je on ovdje oživeo. On je neko ko nije izlazio po klubovima, restoranima. Ne pričam o mladosti, nego dok je bio sa njom. Ja Zvezdane nisam nikada vidjela da je popio alkohol. Ja sam pratila utorkom izlaske u diskoteci. Čudila sam se. Mlađa ženska, zaljubila se. To se vidjelo definitivno. Ljudi su njega ovdje voljeli. Od samog starta je bio među favoritima bez obzira na njegovu prošlost. Do Aninog ulaska. Da nije Ana ušla, ostvarila bi visoki plasman. Ja njega poznajem ovakvog bez Aninog ulaska, rekla je Milena. Riječ su dobili Žana Đorđević i Marko Đedović. Ja sam to komentarisala i prošle sezone. U par navrata mi je rekla da bi se pomirila sa Zvezdanom, sa tim što je ona željela da verujemo da to nije tako. Mislim da bi se pomirila sa Zvezdanom, mislim da je to sada tako i napolju. Ta njena ljubav je nekako čudna prema njemu. Da je Zvezdan ovdje to hteo i tekako bi on to hteo. Što se tiče Zvezdana, stekao je simpatije ukućana. Da je uspeo da izgura do kraja, visoki plasman bi ostvario. Zvezdan nikoga od ukućana nije uvrijedio, nikome porodicu i decu nije spominjao. Šmekerski je zauzeo ceo taj stav. Dopada mi se taj deo čutanja, rekla je Žana. Nema šta mi da mislimo tu previše. Pitanje je vrlo jasno. Da li nije prevario sa Anđelom i da je došao sa novcem kući, da li bi bilo priče o nasilju? Ona je rekla ne bi. Bespotrebno je pričati kada odgovore već ima. Ona je ovdje ušla zbog prevare, a onda se priča preokrenula na nasilje. Pa onda na kocki. Dok su oni bili ovdje, ona je apelovala da ga podrže. Fan stranice grupe. Pričala je da je bajan i sjajan, ali se desila prevara i onda smo iz njenih usta čuli da je kockar i priča o nasilju. To jeste, kada je bila torta kockarska koju je ona poslala. Kristina je meni napisala da je ona neko koja je Zvezdana uhodio. Njoj slala screenshotove kome i šta Zvezdan lajkuje, pa su to slali Aci Buliću i komentarisali da nije normalna da uhodi Zvezdana. Ona se na stepenicama ljubila sa oženjenim čovjekom. Zgrade TV Pink, rekao je Đedović.